Pozdrav slušalcima, ja ću ujedno pozdraviti posetioce našeg portala, s obzirom da sve ovo što radimo, radimo i za portal Plus Online. Moj sagovornik ovog jutra je gospodin Dragan Savić, prvi čovek ovog gradilišta, šef gradilišta ili upravnik, i mi smo se dogovorili da ćemo svakog jutra imati informaciju negde oko pola devet i obaveštavati sve one koji žele ovim putem da krenu put Niša ili Bele Palanke, da znaju kakva će biti situacija. Gospodine Saviću, dobro jutro. Dobro jutro. Tamo iza, ja se nadam da će kamera to zabeležiti, već su u toku pripreme za ovo će biti po redu koje miniranje, kako ste počeli? Tako je, pripreme su u toku, znači ovo je drugo miniranje po redu, prvo je bilo u subotu, ono je trajalo malo duže, nažalost, ali u svakom slučaju je završeno sve kako treba. Danas je planirano jedno miniranje od 9 do 10 i drugo miniranje od 13 do 14, tako da molim sve vozače da imaju strpljenja, s obzirom će biti znači, zastavno saobraćaj i da koriste alternativne pravce ukoliko je u pitanju putnički saobraćaj. Ukoliko je u pitanju tranzitni saobraćaj, morat će da sačekaju, znači morat će da koriste ovu deonicu koja je deregirana. Znači, da obavestim javnost, mi već radimo znači, na preusmerenju saobraćaja za, neki, znači, za nekih 10 do 15 dana, mi ćemo morati da pretpostavljam da ćemo dobiti znači, sve odgovarajuće rešenje i odobrenja i naravno projekat, izmenjeni projekat privremene signalizacije gde ćemo preusmeriti saobraćaj znači, na stari put, naravno i na put prema Babušnici. O tome ću vas posebno pitati. Ajmo da se vratimo na subotu. Došlo je, rekao bih, do nepredviđenih. Ovo pitam zato da otprilike pretpostavimo da se to neće ili će se možda i dogoditi s obzirom da se radi o kamenu, o jednoj ogromnoj materiji koja se sruči na magistralni put. Šta se dogodilo u subotu? Znate kako, kod nas se kaže, prvi mačić se baci u vodu. Tako da se desilo da, eto, mala neorganizacija, nesinhronizacija rada dva podizvođača je dovela do toga da budemo malo manje organizovani i tako da ćemo ovog puta to izbeći. Znači, sad je pripremljena sve postojeća mehanizacija koja postoji kod naših podizvođača i naravno signalizacija je dopunjena, tako da neće biti nikakvih problema, bar ja tako očekujem. E sad, dve informacije od vas očekujem. Prva je, ona koja je upućena ka učesnicima u saobraćaju, a to je kad će put biti zatvoren. Kada će sve danas biti put zatvoren? Znači, danas će, evo da ponovim još jedan put, znači od 9 do 10 biti potpuna obustava saobraćaja na delu, znači ispod Šifrinskog mosta gde se mi sada trenutno i nalazimo. Znači, nakon toga, u 10 sati, biće... Samo da vas prekinem, od 9 do 10 sigurno ili oko? Ovo 9 do 10 sigurno, znači nećemo smeti da produžimo da bude preko 10, zato što postoji sada signalizacija koja će, ukoliko materijal ne bude, znači niko ne može da predvidi koliko će miniranjem materijal pasti na postojeći put, znači ukoliko materijal ostane na putu, mi ćemo obezbediti jednu traku i izvršiti redukciju saobraćaja u jednu kolovoznu traku. Dakle, svi vi koji krećete put Niša i Bele Palanke, do nekde, koliko, 15 do 9, 10 do 9 mogu tako da idu? Otprilike, koliko im treba od Pirota do Čifričkog mosta, znači to je neki 20 minuta, da kažemo. Ako krenu oko 15 do 20 do 9, moći će da stignu, ako krenu posle toga, bolje da idu obilaznim putem, znači starim putem Pirot Bela Palanka. I posle 10 će saobraćaj biti. Naravno, Sledeće miniranje? Sledeće miniranje je takođe, znači isto princip, ista procedura, znači od 13 do 14 časova. Možete da nam kažete kako će biti, odnosno da pogledamo sutrašnji dan, da li se već zna za sutra ili ćemo se čuti? Za sutra neće biti miniranja, znači možete tek prekosutra, ali naknadno ćemo vas informisati. Mi ćemo pola devet svakog jutra vas zvati, nadam se da neće biti. E sad ono što je stručno, zahtevna je ova konfiguracija ovde i boga mi, ovde će biti dosta posla. Tako je, znači ovo je sve rad znači, u iskopima 5. i 6. kategorije koje zahteva znači, miniranje, nemoguće raditi znači, samo klasično kao što se radi u 3. i 4. Znači, sa bagerima, tako da ćemo morati, znači, da mi već sada razmišljamo o preusmerenju saobraćaja znači, na duže, da kažemo, na duži vremenski period, od prilike 6 do 8 sati, bit će preusmeren znači, jedan put možda sedmično, znači na ovaj pravac koji sam već pomenuo, stari put Pirot Bela Palanka. Imaćete još mesta gde će morati da se probije brdo, da se minira, je li tako? Ovaj deo, znači od Čifričkog mosta prema Pirotu, znači u nekih kilometara i 100 je najgori deo, znači najzahtevniji praktično, tako da ćemo tu imati ta miniranja. Nakon toga, znači već je druga priča i nadam se da ćemo to završiti, znači sve bez zaustavljanja saobraćaja. Znači sa redukcijom saobraćaja. A tamo kod stanovanja, da li će biti tamo miniranje? Za sada nemamo takvih potreba, zato što je prema nekim, da koristim neke termine geološke,
Tamo je materijal 5. i 6. kategorije. Tamo nije materijal 5. i 6. kategorije, nego 3. i 4. tako ćemo ih i klasično iskoristiti. Ali će se probijati i tamo brdo, tako je tako? Znači, praktično mi sad od ovog magistralnog puta proširujemo levu stranu gledajući iz ovog pravca prema Pirotu, znači u nekoj širini od 20-30 metara i pravimo podlogu za novi autoput. Koliko će vam vremena biti potrebno da se sve ovo probije? Projektom je predviđeno, znači ugovorom u stvari je definisano na 2 godine, znači 730 dana, je praktično definisan već rok. Mi smo krenuli sa radovima, odnosno uvedeni smo u posao 20. juna, ali smo krenuli sa radovima prošlog meseca na raščišćavanju terena, tako da ja očekujem i iskreno se nadam da ćemo završiti sve ovog roku. Ova miniranja me interesuje do kada ćete raditi i zbog saobraćaja. Miniranja su predviđena prema našem dinamičkom planu nekih 6-7 meseci, s tim što znači bit ćemo prinuđeni da zaustavimo radove u toku zimskog perioda, tako da se nadam da ćemo i sledećoj godini imati ta miniranja, ali negde marta meseca već ćemo prekinuti. Bez miniranja, hoće li biti zaustavljanje saobraćaja, hoće li biti potrebe? Nema potrebe. Neće biti potrebe. Znači samo kad je u slučaju miniranja, znači onda je stvarno neophodno da se saobraćaj zaustavi. Dobro, sad da mi kažete na kraju, vi ste iz koje firme, zna se ko radi, španska firma? Mi smo, znači, španska firma Rubal, koja je dobila tender da radi deo koridora 10, od 12,1 km, to je, znači, potez od Čiflika do Staničenja, i evo sada za potrebe, znači, kako se zove, izvođenje miniranja, smo angažovali dve firme, znači, jedna je ovlaštena firma za miniranje mini pješačka, druga je, znači, za sklanjanje materijala sa terena, to je MD Gradnja iz Niša. Hvala lepo. Evo, dragi slušalci, toliko, dragi posetioci portala. Ovo je bio raport sa gradilišta kod Čifličkog mosta. Koridor 10 se nastavlja da se radi, ali od onog dela, od Pirota prema Beloj Palanci. Šta će biti sa onim delom prema Pirotu, to ćemo tek vidjeti.